imamo u celom svetu zameru teza. Ne odgovara se na suštinska pitanja zašto je standard tako mali, zašto mi ne možemo slobodno kupovati što ćemo, već treba da se pojavi neki spasilac koji će nam dati jeftiniji parizer. I u svetu, a kod nas naročito vlast, strašno koristi da skrene pažnju sa sasvim drugih stvari. Sad se cela zemlja bavi parizerom. A mi jutro se ne bavi. Pa ne, ali cela se zemlja bavi parizerom i stepen duhovitosti Srbije se vidi u raznim interpretacijama tog parizera. Međutim, parizer je služio da se skrene pažnja na sa čitavog niza važnih stvari. Prošao je budžet gde je benzin otišao gore, gde su akcize otišao gore, gde se smanjilo drastično ulaganje u ekologiju, ali ne u stadione i tako dalje i tako. Hiljadu stvari se desilo. I vi sa jednim događajem koji okupira pažnju, to je da li će predsjednik Francuske ili Srbije dati jeftiniji parizer, ne pitamo zašto je parizer postao metafora naše sudbine. Ne pitamo čega se pravi parizer, nemamo zaštitu potrošača, jer mnogi sad kažu da se oni ne pravi od mesa. I da se skrenula pažnja sa čitavog niza gorućih pitanja. Tako da politika, političar u celom svetu, a naročito su ovi naši umešni, da skrećući pažnju na periferne teme, u stvari zatrpavaju ono što su bazične teme, a zašto standard globalno pada, zašto siromaštvo raste, zašto rastu nejednakosti, zašto sistem nije efikasan, zašto ima para za nešto, a nema za drugu stvar i tako dalje i tako dalje. Dobro veče, dobrodošli i ove subote u najnoviji izbor izjave nedelje. Nadam se da vam je ovo leto prijalo, budući da evo danas je počela jesen i da lagano počinjemo da razmišljamo o nekim drugim temama. Drugačijim možda, zato što ne razmišljamo o letovanju, o godišnjem odmoru, već o obavezama koje jesen donosi sobom. Rekla bih da se razmišljanja ne razlikuju previše ni od onih letošnjih, osim u tom nekom domenu, budući da i dalje pričamo o standardu, o cenama, o skupoći, o tome kako loše živimo. Ne žale se naravno svi, barem ne oni koji bolje žive ili dobro žive. Gde se traži ta inspiracija za bolje raspoloženje dnevno? Gde se traži inspiracija za onim što čekamo, a to je neko bolje sutra koje je obećano ko zna kad i ko zna ko je prvi to uradio? U svakom slučaju i danas ćemo pretresati neke teme koje nas tište ili tište deo našeg društva. Mada globalno gledano, kad kažem globalno, mislim samo na Srbiju, da ne mislite da mislim na svet, ali onako u celini gledano, nema prostora u Srbiji gde možete da kažete e, ovde je raj i ovde niko ne pati i niko ne brine ni o čemu, uživa u životu i čeka da prođu oblaci, na primjer, ili kiša. Prošle nedelje je taj parizer čuveni bio, ajde kažemo, top tema. Evo, ove nedelje još nekoliko proizvoda je dobilo svoju bolju cenu. Kad kažem bolju cenu, mislim pre svega na onu oznaku po kojima raspoznajete u trgovinama te proizvode i te artikle. I sad ne možemo da kažemo da pojeftinjenje tih nekih 30, pa neka bude i 100 proizvoda, a nema ih toliko, da nije obradovalo građane Srbije, naročito one sa nekim nižim primanjima. Obradovalo je sve, ali njih posebno. Ali je pitanje sada kako smo došli do toga da nas akcija pod nazivom bolja cena toliko uveseljava i to u vreme kada Srbija poslednjih godina nikad bogatija, nikad naprednija, uživamo eru tigra i tome slično. Analitičari se bave uglavnom tom temom i postavljaju slična pitanja, ali ne daju odgovore. Predlog broj 1.
Ja sam uvek protivnik ekonomske intervencije gde vi od građana nešto uzimate, pa onda vi diskreciono odlučujete kako ćete da im vratite. Ovde se sad nadovezujem ne samo na potrošačku korpu, nego i na pitanje 20.000 dinara za penzionere, 10.000 dinara za majke, prošle godine 100 evra za sve mlade i tako dalje. I sada ima ovo za decu, da, za majke. Spomenuo sam, mislim da je 10.000 dinara. Da, da, jeste. Ja bih više voleo da nama država, i kad kažem država, mislim na bilo koju vladu, ostavi deo novca koji imamo, a ne da ona diskreciono njemu odlučuje, jer nekako izgleda da se gađaju određene ciljne grupe ne iz ekonomskih, nego iz političkih razloga. I ja mislim da kada o ovoj potrošačkoj korpi pričamo, ja mislim da niko neće reći loše što je nešto pojeftinilo. Ja to još nisam čuo. Ajde da vidimo kako smo došli u situaciju da moramo toliko da utičemo na cene zbog, očigledno, jer iz drugog razloga ne bi bilo ovoga, ogromnog broja siromašnih. To znači da nešto u prethodnih, neću reći 11, nego i 15 i 20 godina, a posebno ovih 11, pošto slušamo da imamo rast, da smo nikad bogatiji ekonomski tigar, zašto smo došli u tu situaciju? I ono što je meni potpuno paradoksalno, ja mislim da je dan pre toga izašao vest, odnosno usvojen je novi zakon o akcizama, gde vi povećavate akcize na naftne derivate, pa čak i na gas. Da, da, juče smo pričali o tome. Da. Svako zna da kada raste cena goriva, raste cena svega, jer svaki prodavac bilo kog proizvoda uračunava trošak prevoza za to. Tako da uzet ćemo od građana, onda ćemo da im vrati. Ja mislim da je to pogrešno i mislim da ne bi trebalo da se bavimo niti opozicija, niti mi, niti vi kao mediji, kao novinari, se bavimo tom potrošačkom korpom. Dobro je što će neko ko živi sa 25 ili 35 hiljada dinara moći da kupe neke proizvode po nižoj ceni, ajde da se bavimo time da je u stvari ovde priznato da se zemlja nalazi u ekonomski i socijalno jako lošoj situaciji. Kada govorimo o primanjima, ovih dana bio je sastanak predstavnika Vlade Republike Srbije i sindikata radne grupe za osnovno i srednje obrazovanje i naravno nisu postigli nikakav dogovor. Novi sastanak su zakazali već za ponedeljak. A kakav će biti ishod tog sastanka, ostaje da sačekamo početak nove radne sedmice. Šta traže zaposleni u prosveti? Oni su dobili obećanje da će imati povećanje svojih zarada, međutim, kada se sve to preračuna, povećanja su tolika koliko ćete čuti već u predlogu broj 2. I osim tog zahteva traže da se njihove zarade izjednače sa republičkim prosekom i da se obezbede sredstva za povećanje naknada odeljenskim starešinama. To je obećavano i u prethodnom periodu. Naredni sastanak podrazumeva prisustvo predstavnika još nekih ministarstava koji nisu bili na prethodnom sastanku i sad da li će u masi novca koja se daje, a čuli smo zašta već sve u prethodnom predlogu, biti novca i za prosvetare i da li će im se udovoljiti na narednom sastanku, kažem, ostaje da sačekamo. I kako nam to žive zaposleni u prosveti? Predlog broj 2. Nije pitanje da se mi bunimo o dinamici povećanja. Dinamika povećanja mora da se promeni, ali povećanja moraju da se desi. Budu povećanja. 4.000 dinara i 2.000 dinara, to je... Evo sad vas iskreno pitan, kada neko poveća platu u današnjem trenutku za 4.000 dinara, pa da li dođete, kažete, pa bolje da mi nisi povećavao, nego sada ćeš da se hvališ da si mi povećavao platu, a povećao si mi je, ne znam, za 4.000 dinara, ruku na srce, to nije račun za infostan. To mnogima nije račun za struju, to bukvalno može da bude račun. To su naše kolege već konstatovali. To su 4 kg mesa u prodavnici, da prevedemo u ono što koristimo svi. Pa zato i jesmo u situaciji da pozivamo sve aktere ovog društva da prepoznaju da ukoliko su prosvetni radnici, ljudi koji rade u školama, tako zanemarljivo tretirani u svakom pogledu od strane države kada govorimo o materijalnom statusu,
pomozite nam, jer zapravo mi radimo sa vašom decom. Vi radite na budućnost, mislim, to je kao da neko kaže ne zanima me kako će biti budućnost ove države. Svi prepoznaju da je obrazovanje jako važno, ali niko nije spreman da uloži u njega. Od tapšanja po ramenu i krupnih naslova u novinama da se desilo neko povećanje, ljudi u školama nemaju nikakvu pomoć i nikakav benefit. Mora da se vrati dostojanstvo i dostojanstveni pristup zaposlenim u školama. Sve kolege koje rade, svi ljudi sa kojima radim konstatuju da su primanja nikakva. I nije samo što su nam primanja nikakva, nego još nam kažu da su nam nešto povećali. Prave neke statističke proračune od pre 10 godina, 15 godina, nije ulagano. Slušajte, niko ko radi u prosveti to ne radi da bi se obogatio. Mi radimo da bismo preživeli. I sada ćemo izaći da konstatujemo da ne možemo više ovako da budemo tretirani, ovako zatrpavani obavezama i odgovornošću, a na nikakav način materijalne satisfakcije na tu temu nema. I to ne je satisfakcija da biste vi mogli da živite lepo, nego da biste mogli da preživite. I kad je pitanje standarda građana u našoj zemlji u pitanju i kada sagledate različite segmente našeg društva, onda zaključite da nešto ne štima i da nije sve baš kako treba i tada se naravno traži promena. Promena na bolje, to se podrazumeva. Onda se uzdamo u one ljude kojima verujemo da su u stanju da nešto promene na bolje. Sad kažu, ako je to vlast pa nam je loše, onda valjda sve oči budu uprte u opoziciju. Imamo li se u koga pouzdati danas? Da li oni nešto nude bolje? Predlog broj 3. Mogu evo da kažem kako utiče na mene kada se u jednoj opozicionoj grupaciji koja se konačno oko nečega ujedinila i objedinila, ljudi posvađaju oko Facebook stranice. Ja zaista kao građanka želim da apelujem da se saberu i uozbilje i to me baš ljuti. Ceo taj slučaj sa tom Facebook stranicom ekološkog ustanka, izlaženje u medije, pa da se čuje jedna, da se čuje druga strana oko ljudi Facebook stranice. To je toliko jezivo. To je kao da se zateknete kod nekog u gostima, ukućani se posvađaju pred vama. I prosto, ja ne kažem da od javnosti treba kriti stvari zato što javnost nema pravo da zna, nego prosto ljudi ne tiče nas se, imamo veće probleme, imamo preče posla. Ma i ne moramo svaki prljav veš ovaj da vidimo. I ne radi se samo o prljavom vešu, radi se i o određenoj vrsti mere u komunikaciji. Sad meni je malo glupo jer ja je prva nemam na društvenim mrežama, ali prosto, mislim, ako pretendujete, ali ja ne pretendujem da preuzmem vlast, ja ne pretendujem ništa da popravljam i da sređujem, radim svoj posao, ali kao dajte malo samo, ne radi se uopšte u ozbiljavanju da biste vi bili fini, pristojni ljudi, radi se o tome da ako se ponašate kao deca, mi nećemo imati poverenja u vas. U koga danas imate poverenja? Imate li u sebe same poverenja? Kažu neki, ako niste za sebe, niste ni za druge. A postoji jedna izreka koja se meni mnogo dopada, ali stvarno ne znam, u ovom trenutku čak nije ni važno ko je to izgovorio. Neki čak kažu osnivač Dubaja, Šejk Rašid. Ta tvrdnja kaže, teška vremena stvaraju jake ljude. Jaki ljudi stvaraju laka vremena. Laka vremena stvaraju slabe ljude, a slabi ljudi stvaraju teška vremena. E sad, da li ćemo mi biti jači nakon ovih teških vremena? Sad, naravno, kome kako. Ali kakvo smo mi društvo? Pre svega, kakvi smo pojedinci? Ako merimo po pojedincima, rekla bih da nismo baš najsjajniji. Pisac, karikaturista, nekada takmičar, a danas instruktor borilačkih veština, dr. Ivica Zdravković, na predlogu broj 4. Mi smo počeli da mrzimo sebe. Kako kaže ona stara, ko nije dobar za sebe, nije dobar ni za drugi. I kad ti onda počneš da mrziš sebe i svet oko sebe, uredno, što bi onda volio tog jednog pacijenta koji te tuša? Počneš sebe da prezireš. Profesionalno si neuspeo. Tvoj esnaf je ugruvan.
tvoja država, tvoja nacija, tvoje vreme, tvoja cijela generacija, ideali, sve se to strovalilo. I onda si depresivan i ljut i ogorčen i na kraju krajeva jednostavno bezboljan. I odakle onda da crpiš empatiju? Sve nam se skupilo, tako ispada. Ali ja kažem, nemojte tako, morat ćemo malo da se... I ovih dana sam baš divna jedna, potpuno trivijalna stvar. To je ono, kaže, humor, observacije. Tako primetiš nešto što je trivijalno i ti se keziš kao budala. Svi kažu, Bože, koji moj đavo. Ali ovo, ja sam se kezio kao budala zato što sam stekao uvid u sred aviona. Ona piše, kaže, u slučaju da padne pritisak u kabini, masku prvo stavite sebi pa detetu. I ovaj tu, Bože, kako glupo, neće... Ne, to je divna jedna istina. Ako ne možeš pomogneš sebi, ako ne pomogneš sebi, ne sačuvaš sebe, nećeš moći ni drugim. I to je divna jedna, potpuno brutalna stvar, jel to, u avionu, dete uče da prvo sebi staviš masku pa svom rođenom detetu, ali ako se ti onesvestiš, izgubiš, onda ne možeš da pomogneš ni njemu. I to se desilo nama, kao esnafu, kao lekarima, kao društvu, kao ljudima. Nismo brinuli o sebi i sad ne možemo da pomognemo ni drugima. I kada ovako govori jedan čovek koji je skoro ceo život u sportu, postavljamo sebi pitanje može li sport da pomogne da postanemo bolji ljudi i bolje društvo. I jesmo li svesni značaja sporta? Koliko mu se predajemo, koliko umemo da negujemo sport? Ne moramo daleko da idemo, svako od svog grada da počne, evo mi u Nišu, pa vi gde nas već gledate. Trener fudbalskog kluba Sinđelić, Zoran Dimitrijević, je neko koji je ceo život u sportu i pretpostavljam da je primetio neke anomalije u društvu, zašto nas poziva da se vratimo sportu, ali svako na svoj način. Predlog broj 5. Treba prepoznati značaj sporta u Nišu, naročito fudbala. I rekao bih da je nužno, krajnje alarmantno, da se konačno iz osnovnih škola deca vrate, ali vrate istinski sportu, ne samo da kažemo nekim manifestacijama koje su kampanjske, nego organizovano. I dok se to ne bude vratilo u školama na pravi način, mislim da će naš sport u celini biti u velikom problemu i s tim u vezi naša deca će biti prinuđena da se bave nekim, da kažemo, sporednim stvarima koji nisu dobri za njih. Ne bih pominjao sad u ovom trenutku alkoholizam ili nešto tako drugo, ali smatram da kombinacija intelektualnog rada i fizičke aktivnosti bi bila korisna i za društvo, i za naš grad, i za Srbiju itd. Jer samo tako ćemo imati generacije koje će moći da odgovore ovim izazovima u kojima se trenutno nalazimo. A kakvi nas tek izazovi čekaju u buduće? Kada doživite traumu bilo koje vrste, nekad je ona jača, nekad je slabijeg intenziteta, to ne može da ne ostavi trag na vaše biće, na vašu psihu, na vašu ličnost konačno. Kada živite sa saznanjem da ste bili neko ko je doživeo traumu, onda se postavlja pitanje, među takvim ljudima ima i onih koji su uspešni. Kako su oni postali uspešni, a prošli su neke traume u životu? A gotovo da nema čoveka da nije prošao traumu. I tu se sad postavlja ono čuveno pitanje da li naša bol može biti put ka ličnom isceljenju i ona čuvena što nas ne ubije, to nas ojača. Koliko mi zapravo umemo da se odupremo traumi i koliko mi ne podlegnemo njenom uticaju. Upravo su ta pitanja sadržana, odnosno odgovori na ta pitanja u dokumentarnom filmu Mudrost traume, kroz koji nas vodi dr. Gabor Mate. Inače,
Taj film je prikaz za Nove nedelje u jednom niškom bioskopu u organizaciji Fondacije Novak Đoković u okviru programa Podrška ne perfekcija. Zanimljivo je da se ovaj film bavi od, ajde da kažemo, prvih dana čovekovog života. Dakle, ono što dete doživi kao traumu, to kasnije može da se obije o glavu čitavoj porodici i ne samo porodici. Ako smo društvo koje je kroz život imalo traume i sad globalno gledano i ratovi, i inflacije, i razna čuda koja smo prošli zajedno i evo, nedavno i taj karantin, to nijedan ne ostavlja trag i to jeste jedan vid traume, možda ne toliko snažan, bar ne za sve. To ne može da ne ostavi nekakvu posledicu. I da li zbog toga što smo doživjeli traumu treba da pravdamo svoje prepuštanje porocima ili možda nekom devijantnom ponašanju? Bonus predlog. Dokumentarni film Mudrost traume namenjen je svima koji žele da se upoznaju sa radom i delom doktora Gabora Matea i steknu uvid u filozofiju njegovog rada sa ljudima. Film je prikazan u organizaciji Novak Đoković fondaciji u okviru programa Podrška neperfekciji u niškom bioskopu Cineplex. Promociji je prisustvovala i globalna direktorka Novak Đoković fondacije Jelena Đoković. Jako me raduje što je veliko interesovanje i što smo došli u Niš. Volela bih da vidim i radoznale ljude koji će da postavljaju pitanja na kraju filma i da zajedno diskutujemo o filmu. Dr. Gabor Matej je svetski priznat stručnjak. Naša fondacija stvarno radi velike stvari za našu zemlju i mi smo želeli da dovedemo najbolje kako bi od najboljih i učili. U dokumentarcu Mudrost traume putujemo zajedno sa lekarom, autorom bestsellera i dobitnikom ordena Kanade dr. Gaborom Mateom, da bismo istražili zašto se zapadno društvo suočava sa povećanim brojem psihičkih poremećaja i hroničnih bolesti. Ovo je filmsko putovanje sa čovekom koji je svoj život posvetio razumevanju veze između bolesti, zavisnosti, traume i društva u kome živimo. Trauma je, da kažem, bolest modernog čovečanstva. Trauma do sada nije bila dovoljno ni istražena, a dolazak Gabora Mateja, koji je, siguran sam, jedan od najvećih i najboljih stručnjaka po pitanju ove teme, je zaista nešto što može unaprediti generalno preventivni rad na samoj traumi i vezano za prevenciju nasilja. Ono što takođe mogu reći da film je izuzetan, svako koga pogleda neće izaći ravnodušan iz sale. Pa ono na što mi želimo da stavimo fokus, to je roditeljstvo, pre svega, zato što naša fondacija se bavi ranim razvojem, a to je period od začeća do polaska dece u školu, to je period koji ima najveći potencijal. Mi imamo program Podrška neperfekcija, koju realizujemo sa roditeljima na teritoriji cele Republike Srbije. A kada biste me recimo pitali da opišem ovaj film u tri reči, to bi bilo svetlost, bilo bi promena i bilo bi istina. Smatram da ovaj film jeste jedan dobar početni korak, da nam pruža jednu svetlost ka putu lične promene koje možemo menjati i ljude oko nas, naravno na bolje. Novak Đoković fondacija osnovana je 2007. kao organizacija koja ulaže u predškolsko obrazovanje u Srbiji. Rad fondacije temelji se na uverenju da se predškolskim obrazovanjem mogu promeniti životi dece i cele zajednice. Ovaj film jako dobro oslikava šta se dešava ukoliko ne bavimo se dovoljno našom decom. Tačno se vidi posledica toga kada roditelji nisu posvećeni, kada deca ne odrastaju u okruženju prepunom ljubavi, razumevanja, pažnje i kada su deca, da kažem, ostavljena. I mnogo volim što je na tako jak i dramatičan način prikazano da nas sve onako podstakne na razmišljanje i da vidimo kako možemo bolje. Da. Ovo je tabela, to su predlozi. Da vas samo podsjetimo ko se gde i na kojoj poziciji nalazi. Od ovog trenutka telefoni su otvoreni za vaše pozive, za vaše komentare.
Bilo bi lepo da budu kratke kao što je to bilo prošli put i imali smo priliku da čujemo više različitih mišljenja. Tako bismo voljeli da bude i večeras. Da sačekamo prvog sagovornika ili već imamo nekog na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče, dobroveče. Ja ću odmah za to pobedničku izjavu nedelje. Prošli put sam pogodila, ne samo prošli put, nego redovno pogađam. To je za prvi predlog. Znači, sve je rečeno u onom prvom predlogu. Svi su vam predlozi dobri, ali nekako najsažetiji je bio prvi, ekonomski tiger. Znači, danas vam dan, a juče sam vam već uzo. Sad se sprema povećanje gasa, dvocifreno povećanje gasa za centralno grejanje, a struja i sve ostalo, znači, ono što je dao deci, što daje penzionerima na kašičicu, na viljuščicu, na već kako, uzet će naravno kroz. On je već to uzeo, ne on, nego je uzeo ekonomija, svi su minusu. Ne bi se složila s onim, neko živi bolje, a neko dobro. Ni slučajno, znači, niko ne živi dobro, osim onih 5% koji se uopšte ne bave svojim ličnim radom, nego se bave se nedozvoljenim radnjama. Tako, prvi predlog pozitivno, hvala vam lijepo, laku noć, bit će to pobednička izjava nedelje. Prijatno. Hvala vama, vidjet ćemo da li ćete i ovaj put biti u pravu. Dobroveče, želimo kome, za sada nikome. Dobroveče. Alo, dobroveče. Izvolite. Glasam iz Zaječara za predlog broj 1 pozitivno. Dobro. Sve ostalo nemam šta ni da komentarišem. Mislim da me je taj predlog oduševio. Prijatno. Ako je to, hvala i vama. Dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Poštovanje moje i večeras. Gospođa prva je pogodila trenutak u kome se nalazimo i normalno taj prvi predlog će nas povući da svi glasamo pozitivno za prvi predlog. Naravno, nije on jedini pozitivan i ostali predlozi večeras imaju svoje značenje, pogotovo onaj, mislim da je bio četvrti predlog, pa i bonus predlog i tako dalje. Ja bih samo jedan kratak komentar. Nije kriva država u ovom trenutku. Situacija je takva u celoj Evropi, pa maltene i u celom svetu. Tako da naš predsjednik se dovija na sve moguće načine da pomogne ljudima. I to su sve ovi potezi koji na neki način pokušavaju da porodici pomognu, penzionerima pomognu i tako dalje. Ali nama samima prestoji sami sebi da pomognemo. A kako? Pa ovaj narod je znao i u prošlosti sam sebi da pomogne, pa će i ovog puta tako to da uradi. Ja toliko večeras, bilo mi je drago. Pozdrav. Pozdrav i vama. Hvala na javljanju. Idemo dalje. Dobroveče. Hvala, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pa ovako, ja glasim za prvi predlog pozitivno, a možda ste mogli samo mesto ekonomski stigar, tako ne zovete, malo drugačije. Ja pripadam generaciji koja je gledala crtane filmove, pa je bio jedan tigar koji se zvao Škrba Maca, jer je bio u godinama Pitubića. Pa mislim da bi više ovaj naš tigar bio isto tako, jedna Škrba Maca, bez Pitubića, bez kanđi, jednostavno, bespomoćna maca, eto, samo da plaši, a nema čime da se brani. Jer, znate šta, i ovaj predlog oko sporta i sve to u redu,
ali sport, kultura, obrazovanje, to je nadgradnja, kako smo učili, nešto što mora da ima osnovu, odnosno bazu, a mi nemamo tu ekonomsku bazu na kojoj sve to drugo treba da počiva. Imamo tu jadnu škrbu masu očerupanu, mi nemamo privredu, nemamo ekonomiju, nemamo ništa, zavisimo od stranaca i žalosno je na što smo spali, tužno, jadno, žalosno. Mislim, zemlja koja je nekad imala neku perspektivu i budućnost, sada, eto, smo spali na takve grane da zavisimo samo od nekih drugih, šta da kažemo. Hvala vam. Hvala vam. Dobro veče. Dobro veče vama. Dobro veče. Ja bih da glasam pozitivno za prvi predlog i za peti predlog takođe pozitivno. Mada svi predlozi tako su zanimljivi, ali bih rekla ovo što se prosvetni radnici stalno bune kako su male plate, mislim da nije baš opravdano iz prostog razloga što je u prosveti jako dugo se radi negativna selekcija nastavnika i profesora. Ne biraju se najbolji ljudi za prosvetu i ne usavršavaju se kontinuirano kao što je to u drugim strukama slučaj, a to je neophodno za obrazovanje, za dobro obrazovanje. Onda imaju raspuste veoma često i ne rade, pa leti ne rade, pa zimi, pa ne znam, prolećni raspust, pa i tako dalje, a traže plate. Mislim da se i ne angažuju baš nešto mnogo u svom poslu, da sam učestvuju baš onako kako je bilo to u našim ranijim iskustvima, kad smo mi bili deca i tako dalje. Meni se dopada peti predlog, tu bih isto rekla pozitivno. O traumama treba da pričamo, našto zbog dece, jer ona zaista utiču na psihički razvoj dece, ali i odraslih, i da utiču i na psihičko i na fizičko zdravlje. I zato smo mi toliko bolesni i depresivni i tako nismo u punoj meri ne snalazimo se baš nešto u životu, baš iz tih razloga što smo mnogo trauma pretrpili, a i deca naša dosta trauma trpe, tako da nam to zaista treba o tome često govoriti i tako u medijima naročito. Pozdrav, jedan pozdrav s moje strane. Pozdrav i vama. Ajmo dalje, dobroveče. Halo. Halo, dobroveče. Dobro veče. Prvi predlog i četvrti predlog pozitivno. O prvom predlogu nema šta da se kaže, Boban Stanović je sve rekao, tako da neću to da komentarišem. Ali, ja kao pripadnik ovog naroda, ja se ponekad osjećam kao razočaran svojim narodom. Šta on može da trpi i da istrpi? Pa evo, pogledajte kompletnu našu vladu, 27-28 ministra, koje prvo o ničemu ne odlučuje. Predsjednik parlamenta i svi ostali. Evo, nađite mi nekoga ko ima 5 minuta radnog staža u ekonomiji i u bilo čemu. A mi smo dali naše živote da oni upravljaju s nama. Kako neki ljudi koji su samo bavili politikom i ništa bukvalno ne znaju, ne znaju šta je to ekonomija, kako će oni napraviti ozbiljnu državu. E sad, da još nisu takvi ljudi, pa da oko sebe okupe, one koji makar nešto znaju o ekonomiji, pa da ih poslušaju, onda bi to možda i bilo dobro. Ali oni nikoga ne slušaju. Oni rade to šta njima napadne na pamet i zato smo ovdje gde. Srbija bukvalno nema nikakvu budućnost iz onog vašeg takođe predloga kakva je opozicija i kakva je vlast. Znači, i jedni i drugi su krenuli i uništit će ovu zemlju. Hvala i prijatno. Hvala vama. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Hvala. Hvala.
Novog Sada za peti predlog i za bonus predlog pozitivno. A u malom komentaru, vidim na vašim slikama da su svi zadovoljni koje vi prikazujete. Znači, društvo je u redu. Doviđenja i prijatno. Hvala vam. Inače, moram da kažem, pošto u kadrove koje gledate, kadrove grada Niša, napravljeni su neposredno pred početak emisije i moram da vam kažem da u ovom trenutku u Nišu pljušti. Možda ne baš pljušti, ali do pre 5 minuta je bila provala oblaka. Nadamo se da će to da stane, barem tako je rekla neka dugoročna prognoza, pa će negde sutra da nas stigne ta najveća kiša koju portali, utrkujući se da nas izveste na pravi način, napraviše pometnju da moramo da se plašimo svake jake kiše. Samo treba biti spreman na jaku kišu i na jake vetrove i bez straha i panike. Ima li koga još za uključenje? Dobroveče. Nema. Ima? Nema. Ajdemo na kratku pauzu da ne ostanemo dužni onima koji nas plaćaju, kažu. Brzo se vraćamo, ostanite tu. Dobrodošli nazad u izbor izjave nedelje. Ovako izgleda tabela. Da li će se ostvariti ono s početka da je prvi predlog pobednička izjava? Videćemo. Možda se nešto i promeni do kraja emisije. Zato dobroveče želimo kome? Dobroveče. Izvolite. Ljiljana je ovde. Na mene je najjači utisak ostavio predlog broj 4. Njemu dajem glas. Dobar je i predlog broj 1, ali se ipak opredeljujem za 4. Hvala, prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. O. Izvolite. Izvolite. Da li nas čujete? Ništa se neće promeniti nikada. A kako glasate? Dobro, hvala vama. Dobroveče. Izvolite. Glasam za prvi predlog pozitivno. Dobro. Ništa me ne raduje, ništa se neće u ovoj državi promeniti za 10 generacija. I što priča da mu ne pominjem ime i da mu ne nazivam ga svakakim imenima, naša sloboda, da će da doživimo neku mi slobodu. Jadna nam je naša sloboda, pa vidimo kakva je sloboda pod njegovom vlašću i kakva će biti sloboda, da daj Bože da deca dožive njegovu slobodu sa njegovim ovim pajtosima, ovim čečenima i ovim njegovim ološu koje mi podržavamo. A narodu želim, žao mi je samo deco i mali procenat naroda, mi zaslužujemo mnogo i doživjet ćemo to ubrzo, samo polako, neće proći mnogo vremena. Već će mi to da patimo debelo, ali samo ovi nedužni mi je krivo za njih. A ostalo, 90% treba da nema lepo da jede. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče.
Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Za prvi pregled deca da budu na sport, zadnji program, zadnji predlog broj 6. Dobro. Hvala, Ceto, ovde brata, tvoj prijatelj. Drago mi je, hvala i vama. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Glasam za predlog broj 1 i reći ću vam, nisu važne cene. Idite na pijacu, vidit ćete kakav se paradajz prode. Loš, loš, loš kvalitet, nema paradajza, a zimica je nekad se stavljala u ovo vreme. Dobro, hvala vama. To je zato što nema ko da kontroliše taj kvalitet, koliko ja znam. Ili sam loše obaveštena. Dobroveče vama. Mogu da se uključim isto? Mi već čujemo, u programu ste. Samo kažete za koji predlog glasate. Zahvalim, ja sam radnik firme Palfinger. Zahvalim svim na Nišlimi, to je jedna od najboljih firmi koja je stigla sad u Nišu. Znači, ja sam svoj radni vek proveo firmi Palfinger, inače sam iz Pukovca. Znači, ja sam prezadovoljan, familije, mnogo si mi u životu pomogli. Svim Nišlijama želim da takve firme dođu u Srbiji. Znači, ja sam svoj radni vek proveo kod firme Palfingera. Dobro, lepo ste ih izreklamirali i niste nam rekli za koji predlog dajete glas. Da vam kažem, ja živim na relaciji Niš-Sazvona. Što se tiče cene, apsolutno nijedan predsednik države ne iznosi te cene. Odem u ti marketi, naprimjer, zadnji put sam bio Ariel 100 pranja 8,80 €. Bio sam juče u Metro, čokolada od 300 grama 470 dinara. U Nemačkoj 1,39. U Lidl hleba 209 dinara, u Nemačkoj 1,09. Znači, cene apsolutno, ja sa mojom platom imam veliku penziju i sa mojom platom ja se bunim, ne znam kako je stanje. Stanje je vrlo lošo, što se tiče. Hvala vama. Hvala vam i na ovim informacijama i poređenju cena kod nas i u inostranstvu. Mnogi tako pričaju. Dobroveče. Poštovanje, Bela Miju, dobroveče, Ceto. Glasat ću za prvi predlog za ovog tigra. To je naša istina. A šta da radimo? Ivica Zdravković je najbolje rekao za sve predloge da se vratimo sebi i da vodimo računa i o drugome, da ne gubimo dušu. Ako čovek izgubi dušu i saosećanje sa drugima, on je propao. I neću više ništa reći. Žao mi je prosvetara, žao mi je svih tih ljudi, žao mi je i ove Srbije kad se govori ovde ova regija, ona i ostatak Srbije. Znači, džaba je borba i za Kosovo i za sve. Ne idemo dobrim putem, ali samo neka nam bude Bog u pomoć za ovu decu što sada rastu. A gde će rasti, to je veliko pitanje. Ja pamtim davne godine, ono od pre 90-ih, i zaista smo mi jedna
nacija koja je preživala sve i svašta, ali ne znam koji je taj kamen koji mi valjamo uzbrdo i doka će to biti, nije mi jasno. Bela Mi je jedna otvorena televizija, to moram da kažem. Ne pitate ni ko je, ni šta je, samo bez vređanja. Možda biste trebali da budete nacionalna televizija, da, pošto nas sve poštujete, da budete i ispoštovani. Eto, toliko od mene. Laku noć. I želim svima da su zdravi, da su im deca zdrava. Drugo ništa, ali mrka kapa za prilika. Hvala vama. Dobro, kad kažete nacionalna televizija, mi se negde gledamo u celoj zemlji, zahvaljujući nekim sistemima emisionim, tako da samo nemamo frekvenciju nacionalnu. To je već druga priča. Ajmo dalje, dobroveče. Dobroveče, Ceco. Izvolite. Pozdrav vama i najbolje televiziji. Ja sam za prvi predlog, pozitivno. Dobro. Samo da, došao sam gledao neki kanal kako penzioneri idu, sva bili u Nišu nešto danas u opštini Medijana, kako imaju razgovor, kako se, kako njima sve lepo, a samo ne znam da li lepo onima koji imaju 80.000 penzije, ili ovima lepo sa 20.000 penzije, pa bi ti to, ne znam da dovedete ovu našu, na našu regionu i naučnicu. Koliko je 5% ili 15% na 20.000, koliko je 80.000. A sve nešto, kaže malo čas jedan gospodin preskodna u Nemačkoj, koliko je, ili ja recimo jedan hleba, koliko je kod nas, koliko je gorivo, koliko je ovo, koliko je ovo. Znači ovo što daju 10.000, znači to je, to ćemo da vratimo, znači ono što se kaže, to je skupo će nas koštati. I ovih 20.000 što daju penzioneri. Treba da daju penzionerima sa malom penzijom, da povećaju penzije 20.000, a ne ovima koji ide. Penzioner je penzioner. Ne znam da li da razumete. Da li će ovi penzioneri da razumeju. Ili su danas, kaže, idemo u Vranje, idemo vamo, idemo tamo, te sportske organizacije, kako je Krko Babić. Super, kako im je ovaj, kako im je onaj, kako ih vodi, kako ovaj, kaže, je politički partner i tako. Znači, ja ne znam, ništa mi nije jasno. Znači, ovo hvala je... Vama. Da ne dužimo priču, shvatili smo poentu, ajmo dalje, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Ceco. Izvolite. Veliki pozdrav iz Leskovca. Glasam za prvi predlog pozitivno. Svi ostali negativno. Svi su, ne samo prosvetari, svi su nezadovoljni i ove minimalne plate su toliko stvarno minimalne što ne može niko da preživi s tom platom. Ali šta je tu je, nemamo kud. I ovaj spor da se vraćamo, možda se vrate mlađi, mi smo to prošli, nema od toga ništa. Samo me jedno mnogo nervira, Ceco, i sekiram se, zašto ovaj narod misle, šta traže, zašto izlaze, šta oni misle s time da postignu. Samo kad se setimo da su bili na vlasti, pa nije bilo ni bolje, ma bilo je gore, nije bilo bolje. Ja ne znam šta bi oni sada ponudili kad sve znamo kako je bilo u njihovo vreme. Toliko, ja želim da vas pozdravim, sve vas jedan veliki pozdrav, dobri ljudi. Hvala vama. Hvala vama. Ajmo dalje, dobroveče. Nema, jo?
Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Glasao bih prvi predlog pozitivno. A za vaše gledalce koji ne znaju šta bi nam ti koji su vladali pre 12 godina novo doneli, i za sve gledalce koji tako misle, evo ja imam predlog da bude isto kao u Italiji. Oni su od drugog svetskog rata do danas promenili 77 ili 78 vlada. I ništa, sve fabrike rade i dalje. Što znači da politika u takvim zemljama koja su normalne zemlje ne utiče na ekonomiju. Ne utiče na ekonomiju. Znači, menjati vlast na svaki 6 meseci izlaskom na ulicu. Ne dozvoliti da se niko zadržava 12, 15, nismo mi, Severna Koreja, nadam se da nismo ni Rusija, ni Iran, i da se neko ovde, pogledajte Republiku Srpsku, 20 kusur godina na vlasti, ovde pre toga je bio takođe na vlasti. Znači, nije to više sa 12 godine, to je 14, 15 godine vlasti. I sad ovi izbori, koji će normalno dobiti ponovo, 20 godina, ne, kao u Italiji, na svaki 6 meseca van, napolje, drugi, i na svaki 6 meseca menjati. I ekonomiji ćete raditi svoj posao. Hvala i prijatno. Hvala vama. Pa zanimljiv je to predlog, samo treba naći kandidate za tih 6 meseci i napraviti najbolju kombinaciju koja bi bila dobitna kada je ovo naše, ili da kažem, srpsko društvo u pitanju. Mi ni sad, posle ovoliko vremena, nemamo alternativu. To je barem narativ koji čujemo i od samih političara. Dobroveče vama. Alo, dobroveče. Izvolite. Za prvi pregled i za bonus pozitivno. Hoću da kažem samo jedno, da su političari najveće zlo u celom svetu. Vidite šta rade političari u celom svetu. I najveće zlo su političari. Dobro. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Izvolite. Da li se čujemo? Čujemo se, samo nastavite. Glasam za prvi predlog pozitivno. Dobro. I samo sam htio da se nadovežem na prethodnog gledalca. Znači, čujem daju 20.000 inženjerima i tako dalje. Znači, ne znam da li oni shvataju da oni ne to već unapred uzmu. Sa cenama koje tek dolazi, poskupljenja koje tek dolazi. Znači, stvarno ne znam. A niko, on nije od opozicije, niko to nije. Ne priča i gledam u Skupštinu, gledam da neko izađe da kaže taj sad minimalne zarade, žena ste rekli malo pre. Minimalne plate. Niko ne pominju, nego oni pominju prosečno, kao da svako ima istu platu. To treba da reši. I naši gradonačelnici. U vlasti. Dobro, kad su cene u pitanju, ne zavisi od čelnika lokalnih vlasti, to nam je bar jasno svima. Hvala vama. Da ubrzamo stvar, ostalo je još, koliko, još 3 minuta vremena za glasanje. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Glasam za prvi predlog. Jedino je rešenje da sedemo na jednu stolicu, da izaberemo stolicu i vlada izabere stolicu, jedino je rešenje za Srbiju. Dobro. Hvala vama. Ima li još koga?
Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Evo, Ceca, glasat ću za prvi predlog ponovo i zamolit ću da se malo uozbiljimo i opozicija i pozicija, da malo razmišlja o narodu i ovoj državi. Ako uopšte postoji država, onda bi trebalo da bude drugačije. Tako da vas sve lepo pozdravljam. Gost kod Dušice Ridejić, vaš advokat, je sve rekao. A narod nije lud, vidi, ali je nemoćan. Još samo treba da razume da državu čine ljudi, a ne oni koji vladaju njome. Dakle, i mi smo deo te države. Neke stvari zavise i od nas samih. I sad neki će reći za sve što nam se dešava krivi smo sami, što jeste tačno, ali za sve što bismo hteli da nam se desi, trebalo bi nešto i sami da pokrenemo i da se pokrenemo, ako i kako moguće. U jednom delu društva postoji ono mišljenje da mene će baš neko da posluša. Pa možda vas i posluša, ko zna. Ajmo da vidimo tu tabelu i da vidimo šta je pobedilo. Negde je naša gledateljka, morate, bila vidovita i sad se obraćam našoj prvoj gledateljki koja se uključila. Morate malo da se pozabavite tom vašom intuicijom. Ko zna, možda ste stvarno vidoviti pa možete da prognozirate i još po neke stvari da nam kažete kad će nama biti bolje, na primer, kad već pričamo o tom boljitku. Porazmislite na tu temu, a mi ćemo ponovo čuti Bobana Stojanovića, analitičara, koji objašnjava, u stvari, on ne objašnjava, on se i sam pita kako smo došli do toga da nas artikli sa oznakom bolja cena uveseljavaju u vreme kada Srbija nikad nije bila naprednija, nikad bogatija i nikad prosperitetnija. Boban Stojanović, još jedan put za kraj. Ja sam uvek protivnik ekonomske intervencije gde vi od građana nešto uzimate, pa onda vi diskreciono odlučujete kako ćete da im vratite. Ovde se sad nadovezujem ne samo na potrošačku korpu, nego i na pitanje 20.000 dinara za penzionere, 10.000 dinara za majke, prošle godine 100 evra za sve mlade itd. I sada ima ovo za decu, da, za majke. Spomenuo sam, mislim da je 10.000 dinara. Da, jeste. Ja bih više voleo da nama država, i kad kažem država, mislim na bilo koju vladu, ostavi deo novca koji imamo, a ne da ona diskreciono njemu odlučuje, jer nekako izgleda da se gađaju određene ciljne grupe ne iz ekonomskih, nego iz političkih razloga. I ja mislim da kada o ovoj potrošačkoj korpi pričamo, ja mislim da niko neće reći loše što je nešto pojeftinilo. Ja to još nisam čuo. Ajde da vidimo kako smo došli u situaciju da moramo toliko da utičemo na cene zbog, očigledno, jer iz drugog razloga ne bi bilo ovoga, ogromnog broja siromašnih. To znači da nešto u prethodnih, neću reći 11, nego i 15 i 20 godina, a posebno ovih 11, pošto slušamo da imamo rast, da smo nikad bogatiji ekonomski tigar, zašto smo došli u tu situaciju? I ono što je meni potpuno paradoksalno, ja mislim da je dan pre toga izašao vest, odnosno usvojen je novi zakon o akcizama, gde vi povećavate akcize na naftne derivate, pa čak i na gaz. Da, da, juče smo pričali o tome. Svako zna da kada raste cena goriva, raste cena svega, jer svaki prodavac bilo kog proizvoda uračunava trošak prevoza za to. Tako da uzet ćemo od građana, a onda ćemo da im vratimo. Ja mislim da je to pogrešno i mislim da ne bi trebalo da se bavimo niti opozicija, niti mi, niti vi kao mediji, kao novinari, se bavimo tom potrošačkom korpom. Dobro je što će neko ko živi sa 25 ili 35 hiljada dinara moći da kupe neke proizvode po nižoj ceni. Ajde da se bavimo time da je u stvari ovde priznato da se zemlja nalazi u ekonomski i socijalno jako lošoj situaciji. I to bi bilo to za ovu subotu, za nedelju dana, poslednjeg dana u septembru. Vidjet ćemo se ponovo sa nekim novim temama, vidjet ćemo šta će nam život servirati. Mi biramo samo najbolje, pa budite sa nama da vidimo da li nam je
fokus bio sličan. Hvala što ste bili večeras tu. Prijetno.